Dobroveče, ja sam Goran Vesić, a ovo je moje prvo zvanično obraćanje preko Twittera. Ovde sam da razgovaram, da odgovorim na vaša pitanja. A pitanja je bilo mnogo. Dok se zamenik gradonačelnika Beograda trudi da na svako od njih odgovori, jedan twiteraš je otkrio da je profil Sićve011 kupljen i da je pripadao korisniku nadimka Johnny B. Good. Međutim, Vesić je i ovog puta imao spreman odgovor. Nalog mi je ustupila moja sestra Jovana, a moja želja je da doprem do što više ljudi. Pozdrav, Goran. Bilo da je nalog ustupljen ili kupljen, postavlja se pitanje da li je kupovina naloga na društvenim mrežama legalna. Sagovornici među nama stava su da su ovakvi potezi na Balkanu učestali čudni, ali ne i nelegalni. Svakako da je kupovina naloga po meni kontraproduktivna, jer to su neki ljudi koji su pratili određeni profil iz određenih razloga i sada postoje dva puta. Ili se možete okružiti samo istomišljenicima i onima koji vas podržavaju, što na duže staze po meni nema smisla, ili se upustiti u koštac, otvorenu komunikaciju sa ljudima, videti šta oni kažu, slušati ih, videti koji su njihovi problemi. I kada se profil kupi, komplikovano je to i dokazati, barem na Twitteru. Što se tiče baš Twittera konkretnog slučaja, tu je najmanje dokaza zapravo dokazati, najlakše se promijeni, ne znam, username, email, sve ostalo, i dokazati da se vidi da li je neko kupio profil. Na Instagramu, recimo na Facebooku, sada o takvim stvarima uvek postoji trag, to jeste mogu da se vide prethodna imena stranice. Mnogi su pojavu Vesića na mrežama tumačili kao marketinški pokušaj izmene imidža. U najmanju ruku ljudi nisu oduševljeni zato što je dosta čudan pristup, u smislu ako želite da izgradite kredibilitet na mreži kao što je Twitter, gde za razliku od TikToka imamo na TikToku mlađu publiku i maho maloletnu publiku. Na Twitteru opet postoji neka uži community, uža zajednica gde se manje više zna ko koga prati i gde jednostavno se vrlo brzo sve proveri. Znam iza toga, teme se lično i bavim, da im profesionalna agencija marketinjske rade taj community, da im neko to vodi iza njih. Verovatno što je prethodno mnogo dogovoreno kakva će biti ton komunikacije, kome se obraćaju, kako se obraćaju i ostalo. Ali da će mnogo bolje proći ako ide na konto humora. Goran Vesić do emitovanja nije odgovorio na poziv naše redakcije da bude deo ovog priloga. Nemanja Vidić, Televizija Nova.